Profesorka, izvinite, Sunđerovo odeljenje nije vratilo, treba nam. Šta kažete, to je vaš Sunđer? Dobro, izvinite onda. Nije problem, sačekat ću. E, profesorka Petrović traže Sunđer, pa sledeći čas imamo kontrolni. Pusti me, prešli hitam sa ovoj moj, da mi zaključi dva. Hvala. Hvala. Marija, vidimo se, zove me posle na cigaru.